me, pao sam, što imam dao sam. Vratio sam se, kasno je, tebi je život dao sve. ja sam kaznu naskedao i više nemam šta da dam. Nisam ja Superman. Brate moj, svi smo tu, alo, gde si ti? Ja nemam drugi dom. Jedemo za istim stolom, čutiš ti, čutim ja. Više sreće drugi put. Da čekam, hvala na predlogu, čekati ne mogu.